I pozdrav svima ljudi, Neca, CBO, danas ćemo snimati kako ste mi vi pošaljali neki dehrock, mi je pošaljao kutiju puno. Kao što vidite, prvo, mi je poslao ovaj play button. Šta je? Ne, ovo samo play button. Znači nisam očekivao ovo od njega. Hvala ti puno dehrock. Evo vidite, znači play button ladno i neku poruku. Sad ćemo da učitamo. Neco CB, ja sam dehrock. Pozmi i ja ću ti dam sup. Inače ja sam mnogo popularan. I ja ti želim uspjeh. Evo, napisuje to, play button mi je vrate poslao. Hvala ti puno, znači ne treba nam onaj play button što 1000 subscribera kad imam ovaj. Sad, stavim ovo i neka pisme imam, znači. To je prvo da vidimo šta je unutra onda. Jebote! Valjda smo tablet dobili, da radi. Čak radi! Znači, ne mogu da vjerujem. Znači, Lazar mi je poslao tablet i porukicu neku. To ćemo da je počitamo. Ovako, da vidimo šta piše. Tablet mi je poslao, braćala. Ovaj tablet ti dajem za trud. Ćao, opet dehrock i njegov znak, njegov vlog najvjerojatnije. Dobro. Čak smo dobili i ovo. To je valjda za miša. Ovdje možete staviti laptop i ovdje još miš. Evo s druge strane, znači. I ekstra, znači guma. Da vidite da nije natvrtano. I zadnja stvar je ovo, znači. Napravio još jedan gleda 30 subscribera. Ovdje kao nacrtao, vidite. Play button, kao što vidite. I ovdje je napisao Neca CB, ovdje YouTube. Znači ovdje YouTube. I ovdje Neca CB. Znači, ima iz druge strane čak. Evo ima iz druge strane, ovdje piše 1000 subscribera, play button, YouTube i Neca CB. Znači, ja sam prezadovoljan. Izvitili mi samo što nisam malo razbuđeniji, pošto je upravo, vidite da gori svetlo. 12 sata ujutro, znači ne znam kako su, oni su moja pošaljeni pošti, to je bilo zadnje moja. I stiglo mi vrata, vidim nešto, neko zvoni, stavio mi neku kutiju ispod vrata. Ja sam izašao, ona vidi me ovu kutiju. Vidite koliko kutija, znači ogromno. Pa ništa ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite share, subscribe